Millet gelişi mi? Satko! Ja, pa dobro, kaj si? 6 godina ne sam te vidio, be, mile be. A be, pošto ima i sedo da ti kažem. Vidi go. Slušaj, da sedi me da te počastam, a? Kaj će sedne me tuka pa ti, kaj vidi kako desgode? Tuk će sedni me, be, sedi. A to. E, mile be. Dobro be. Mali! Aj, šo? Vidi pa ima i Bali ovde. Eh. Šo preš ti? Šo treba? 5 bona, botka. Gde je pa ti borovika od Kratova da si? Slušaj, ko spomnio sve Kratovo. Zamisli da odiš u Kratovo i pod trotoarom, tu ćeš te sretnuje džandar. Ti ga plati kazne, što ćeš napraviš? Tebe pa ti bez daša na državata, nikad ne sam dušen, odmah vada plakam tamo šo. Što će platiš, nemaš bonovi od deka. Pa sto pari će platam? Ne vrva tamo pari, samo bonovi. Tebe, ti dušta ne znaš ti kako su stavljeni, ti da me tamo prvi te prijatelji šo, dečki, te ako sakaš 2-3 bora da platam. Koji prijatelji me u Kratovo, me kade bre čoveče, me koji će ti daje bro? A ba me pa ti kao u prva ta firma što će vleza dobar. Kakva firma me tamo nema firma, samo kombinatote, nema firma druga. E ako da pa ti, će rezamo kombinator, kraj generalnio, te vrata, dobar de, dobar de. Ja su bile panika od KPTS, on će mi kaže, ja sam to i to, će se pozdraviti ono, da ako stakaš borovi da plata bova. I će ti reći od generalnio, ne, tuka u Skopje, u parlament, od porabota. Ušte pobo, pa ja tuka parlamentot ke vlezam, ke rečem ako svakate na kombinator generala, ova treba ova, i za čas posla. Ne, tuka će ti reći, to ti idu u FSB na sastanak. E ušte pobo, pa FSB bije do gazu, će vlezam tamo, ako svakate na kombinator generala, ti što? Ne, tuka, otidu su futbalerite u kupno šampioni igrat u Džermanije. Pa deboj, pa dobro ben, pa ti za koga davijaš, za Silek ili za Vardar? Ne, pa ajde u pičku razbijaš tuka ti pa ja. Mile me. Pa sera tebe. Ja, to smo se ovo i to. Nič batka, 5 bona. Ti normalno li si, ja li poraču, on li poraču. E, stik tu je tu kaj. Nerealna rabota. Od mene jedno predeljičko...